Nikolaj će te zadaviti ako su ti maznuli pare. Smijem se kladit da su pare već u rukama svog vlasnika. Tako? Tako je, jel ti sad lakše? Znači ti si sve vrijeme znao gdje je moja kćer. Da, znao sam. Sad ću ti jebat, mate. Čekaj, bolam, polako. Da čekaj! Ej, polako. Da čekaj! Polako, šta ti je? Nije noći ja, oka ne sklapam, a ti šutiš, šutiš, a? Pa dobro, zar ti ne kontaš u čemu je poenta? Kakva kurac poenta? Iscenirana otmica može imat poentu, jel? Kako je, naravno da može. Pa jel ti pričao, Nikolaj? Dobit ćeš svoju kolonicu, natrag on će svoju i to je to. Šintori. Pravo si. Ali dok ih gledam ovako, nekako mi je žao i njih. Koga? Šintora? Da.
kiša, ha? Kako ste ušli? Sakrio sam se od kiše. Šta hoćete? Pa ništa drugo nego ono što je bilo do sada. Da me pustite na miru, a ja ću pustiti vas. Ne razumijem. Ne razumiješ, razumiješ, samo se praviš. Stvarno ne znam o čemu se radi, šta se desilo? Majdo, nemoj sa mnom zajebavat. Neki 100 puta tužiteljica, ali ima neki situacija o kojima nećeš moći da me tužiš. Jel ti to meni prijetiš? Ne. Bože, sačuvaj. Samo iznosim neke činjenice. Znaš, ja nisam duhovit čovjek i ne volim kad ljudi prave viceve na moj račun. Stvarno ne znam o čemu se radi. Ajde, pusti priču. Znamo se već dovoljno dugo, je li tako? Nego reci mi šta je sa Svjetlanom? Mala prepala, ha? Ne znam, nema više kontakt s njom oko tih stvari. Ali izgleda da je odlučila da se ispetlja iz svega. Kontrola na carini opasna njuška, pa se valjda boji. Cecu. Šampion hoće svoju robu koja je zaglavila kod tebe na carini. Cecu. E, poporučite mu da neće ništa dobiti. Pa nije kontrola ta koja se treba bojati. Znam, ali ja joj ne mogu ništa reći. Bojim se da nije pod prismotrom, pa ću sebe uvaliti. Znaš, jel pod prismotrom prije si znala? Vremena se mijenjaju. Kako koja vlast. Dođe, postavi svoje ljude na čelna mjesta. Ova nova garnitura malo me iznenadila. Nisam im još pohvatala konce. Pohvatat ćeš ti, pohvatat, siguran sam. Vrlo brzo. Šta znači, mala se utrtarila, ha? Izgleda. Možda hoće i da propliva. Stigla roba. I jest i nije. Što to znači jest? Pa to znači da je roba na terminalu, ali ne da svjetla. Neće sigurno. Kako znaš? Pa ti znaš da ja sve znam. Ajde. To nešto muti s nama. A muti, Maja, da se svetim. Samo se malo zajebala sa mnom. Znam ja nju, njena igra vrlo dobro. Dobro, da nam ne podvali nešto. Ma ne brinu. To ću ja uraditi. Jasno? Jasno. Vidjet ćemo mi što to naša majdinica kuha, pa ćemo i mi malo začina dodati. Bibera. Šta kažeš? Ništa, rekao je bibera, tako se kaže. Bibera me pila.
Bravo. Hajde. Ceca, naplati mi onaj hljeb, a ovu žešću mi stavi na račun. 5 komada. Imaš već preko 200 maraka duga. Dobro, znam. Platit ću. Jeb ga, Gorane. Tako si rekao i prošli put. Pa dobro, platit ću. Šta je problem? Ne mogu. Daj, ceca, nema me zajebavati, molim se. Nemoj ti mene zajebavat. Kakav je to razgovor? Pun mi je više svega, brate. Platit ću, evo, sledeća nedelja dobijam platu, odmah ću tebi dati. Dobro. Ali nemoj više, molim te. Stavljaš mene u vatru. Znaš da imam djecu kući i sama radi. Neće, neće. Izvini. Ajde. Okay. Bosne i Hercegovine za sada nema informacija o Radomiru. Jovanu Škobu sa Pala te Petru Dušaniću iz Prnjavora koji su jučer lišeni. U odvojenim akcijama SIPE, Eufora i lokalne policije, jer se nalaze na saslušanju u tužilaštvu BiH, rečeno. Agenciji Srna u sudu BiH. Tužilaštvo u roku od... Sada treba da uputi zahtjev. Vedrena! Našla sam ključe.
Šta si palo? Dizel. Koliko? 40. Ili ima WC ovde? Imaš tamo iza. Čekaj, ko su? U red je, reci mi samo gdje iza. Zove suncogran. Mogu li ti pomoć? Ne, to gledam, traži unutar ulja. Vidim ja da gledaš se, mogu ti ja pomoć? Nemam pojma, mislim da je to to. Siguran? Je bajga, golf je. Ajde na kasu. Mogu li ja samo minutu? Molim vas, samo nemojte prelaziti. Ja sam neka pitanja da postavim, ako možete. Žao mi je, odgovaram na pitanja, moje samo do sreće. Nema se tu više šta obezbeđivati. Gospođo, moje da radim ono što mi se naredi. Mogu vam ja pomoć? A vi ste? Dozvolite, ja ovdje postavljam pitanja. Onda izvolite. Ko ste vi? Tarik Malkoč. Magazin Mijeta. Iznenađenje, ha? Šta hoćeš? Nešto kupujem tu, koji ti. Nešto lijepa lutka. Hm? Malo mi sliči na tvoju curicu, da? Ista kosa, iste oči. Sve baš ono, jedino što, gle. Ej, jebi ga, ode glava. Trebali staviti upozorenje na artikl. Da ljudi znaju šta kupuju, ovako ne znaju šta kupuju bogati. Ne diraj mi dijete. A vi šta sam ja kupio? Znaš kako lijepo kuca? Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Baš je lijep. Imaš prijevoz ti, jesi došla autom? Što ste prebaciti?
Čekaj malo. Nebolje, što ti je? Samo sam te htio upozoriti da znaš što kupuješ, da... Ako napraviš još jednu grešku, nema više reklamacije. Razumiješ? Da. Sigurno? Da, sigurno. Pa eto, baš lijepo. Drago mi je što smo se sreli. Pozdravi doma. E, da ne zaboravim. Ovo ti je za uspomenu. Čuvaj ga. Halo. Ne mogu na sastanku, sam, nazvaću te. Ne, ja ću tebe nazvati. Smisli bolji fazon, Majdo. Ovaj sa sastankom više ne pali. Znaš li da te mogu izbaciti odavde? Ne vjerujem da ti je to jako pametno. Ljudima u hodniku ne bi se svidjelo šta bih urlala. Dobro, šta hoćeš ti od mene? Hoću van. Ne može. Ne mogu više. Gledaj koliko policije. A? Šta je ovo bilo, gazda? Bojim se. Uhapsit će me. Znaš li da su postavili mi bombu? Čula sam. Nemam ništa s tim. Sad su mi pogotovo pooštrili kontrolu na poslu. Svi znaju da se roba provlači. A nakon bombe svima je jasno ko je upetljan. Ja se više ne mogu upetljavati. Dobro, možeš li mu izvući bar dio robe? Ne mogu ništa. S
Sve kontroliš. Molim te, Majdo. Vedrena je zamalo ušla u auto, kog su digli u zrak. Dobro je, vozi pa. Ome ga je dobro razvalio. Ajde, vozi polako. Zamalo je poginuo. Ne mogu više. Molim te, pomozi mi da izađem. Ne znam kako i zašto ti ja mogu pomoći. Od familije i života ostao došli samo telefonski poziv, a to sve ređe. Tata je ljubav. Tata, tata, Goran. Hajde, uđi. E, Jelena, jesi ti? Nisam vjerovao da imam ženu koja neće pobjeći sa prvim koji... Šta mi nisi spriječio to? Ko sam te samo puta zvala? Hoću sutra robu. Jel' jasno? I bombonjeru. Što vi hoće? Provalit će nas, šefe. Neće, polako. Doći ćeš ti meni, ministar. E, slušaj me dobro. Ajde da se nagodimo. Dakle se mi znamo? Iz pozorišta, vjerovatno. Je li Zana već spremna, molim vas? Zana? Da. Ona je već otišla, pokupila jedna mlađa gospođa, reče da je vaša prijateljica. Znao se što je ti nemojte! Just up.